dobro. Ima 100% bar ima. Mada ima čista leđa. Čiste su mu leđe, ali ima. Evo ga. Je li ovo? Jest. Eto ti. E, imaš i male bubuljice. Ali okej. Ima, samo kad ne čačkaš, brate, znaš, to... A moraš da imaš, da ti se zapuši, brate, znoja. Ti normalno, pa se udaljiš. Moraš da imaš.